Pre svega bih čestitao mojim igračima na utakmici i na pobedi. Možda nekako deluje, ne znam, rutinski, ali verujte mi da smo se mnogo ozbiljno i dobro pripremali za utakmicu, jer ja sam i rekao u intervju pre utakmice da je ova ekipa pravljena za play-off, čak i za Evropu, spletom raznih okolnosti su ovde gde jesu, individualce imaju odlične, teško je kad je ekipa u takvom, što bi rekli, knockdownu da se izvuče. Mi smo u nekom pozitivnom zanosu, u nekoj energiji koja nam daje samopouzdanje i onda možda, ajde da kažemo, lakše igrati kad se borite za Evropu, kad je sve pozitivnije nego za opstanak. Ali mislim da smo sve u svemu, kad se sagleda, da smo zasluženo pobedili, da smo igrali onako kako smo se dogovorili. Bilo je par situacija sigurno da je Radnički mogao da nas ugrozi i da sve to krene u nekom drugom toku, ali da smo sigurno neko naše iskustvo kod nekih naših igrača to priveli kraju i završili utakmicu, jer teško je kad znate sve rezultate prethodne i onda morate, jer imamo te ciljeve koje s pravom hoćemo da ispunimo i to je to. Mislim, još jednom čestitam, poželeo bih mom kolegi, njegovom stručnom štabu i igračima Radničkog i klubu da se izdignu iz ove situacije i ne mislim da će biti u opasnosti, sigurno da će im biti teško, morat će da zapnu i ja im želim puno sreće i da do godine opet igramo zajedno, čak ja verujem u play-offu. Dobroveče, pozdravi sa moje strane. Pre nego što krenem, eto, nešto vezano za utakmicu, samo bih čestitao mom kolegi i ekipi Čukaričkog na zasluženoj pobedi danas. Mi danas nismo izgledali kao neka ozbiljna ekipa, prosto neshvatljivo šta nam se dešavalo na utakmici, takva dva penala. Pre same utakmice i u uvodu neke utakmice, znači imali smo neki plan igre da bude to čvrsto, da držimo nulu, međutim, posle ovakvih kardinalnih grešaka, ja stvarno ne znam šta bi drugo dodao. Znali smo individualni kvalitet, najviše smo se pribojavali ekipe Čukaričkog po bokovima, međutim, eto, neshvatljiv jedan esterac, prvi kasnije i u poslednjoj sekundi kada treba koncentracije neke igrača da bude fokus na tom jednom minutu koliko je ostalo do kraja, na taj način da primimo opet gol iz penala, prosto neshvatljivo, ja nemam reći, ne znam šta bi mogao da dodam. Probali smo u nastavku, šef stručnog štaba izvršio par nekih izmena, nisu nam doneli boljitak neki u igri i potpuno zaslužena pobeda. Mi smo u jako teškoj situaciji, prestoji nam grčevita borba za opstanak, znate, kada se bori za opstanak, to su jako teške utakmice, to treba da bude disciplina na nekom maksimalnom nivou. Predstoji nam mukotrpan rad i eto, nadam se najbolje, moramo da se okrenemo već sledećem gostovanju i da probamo da izvučemo pouku iz ove utakmice i da prođemo što bolje.